ja sam Branka Pavlović, predavat ću analizu filma i filmsku i TV montažu na ovom kursu. Inače sam završila filmsku i televizijsku montažu na FDU i trenutno sam na postdiplomskim studijama u Berlinu na nečemu što se zove Art in Context. To znači kako biti montažer, a isto nema biti i umetnik. O tome ćemo da pričamo posle. Sad ćemo malo se pozabavimo analizom filma. Pretpostavljam da neki od vas imaju možda malo iskustva u tome. Znam da je neko ovdje pokušao da upiše režiju. Koji je bio? Dobro. Ok, tako da ćemo da obratimo pažnju malo za sledeći put da to bude uspešno. Mada ne postoji nikakva, mislim, ja ću vam objasniti šta tu kao treba da bude, ali vrlo je bitno da imate i jedan lični pristup tome. Znači, razumevanje filma je jedna vrlo individualna stvar. Postoje neka pravila koja mi svi zajedno percipiramo totalno nesvesno, zato što smo gledali mnogo filmova i mnogo televizije i toga u životu. To je nešto što je sastavni deo naše percepcije, vaše još pogotovo i više. Plus video igrice, plus razni vidovi vizualnih stimulacija koje dolaze do vas. E sad, ovdje možete da mi kažete ko od vas ima nekih iskustava u radu na filmu, na televiziji, možda na radiju, da neko radio kao neki novinar ili tako nešto, to za neke, u nekom amaterskom... Samo u domskim novinama. Dobro, znači to su pisani mediji, nešto fotografije i takve stvari. Montaž sam neće radila ovim. Okej. To je tehnički priprema. Okej. Nisam radila kao montažer, sad sam učila montažu na Super televiziji, sad radim kao snimatelj i idem u novinarsku školu. Okej. A kaži mi, u kom programu si radila? Medijska opus prekodati. Okej. Čisto da znamo. Znači ja ću vam kasnije u drugom dijelu ove radionice nešto malo pokazivati što se tiče montaže u programu koji se zove Final Cut. Znači, pre nego što krenemo u analizu filma, malo ćemo da gledamo neke inserte. Ono na što bih vam ja skrenula pažnju je da svaka priča, svaki događaj od najobičnijeg i najjednostavnijeg, znači dvoje ljudi se sreću, sastaju, pozdravljaju i rastaju. Svako od vas bi tu situaciju dokumentovao, odnosno iskadrirao, snimio i izmontirao na različit način. Znači, neko bi to uradio u jednom kadru, neko bi to iseckao, snimao puno kadrova i iseckao kratko kao neki video spot. Čak i kad biste svi dobili potpuno isti materijal, svih vas 15 bi uradilo to na potpuno različit način. I to je ono što je montaža. Montaža je znači mogućnost kombinacije različitih elemenata koji daju neko novo ili pojačavaju značenje koje u materijalu već postoji. To je sad onako ukratko. To nije nikakva definicija. To je samo, znači, morate da budete svesni toga da sve što gledate, svaki film, dokumentarni, igrani, kratki, čak i animirani, da iza njega stoje mnogobrojne odluke, prvenstveno reditelja, pa onda snimatelja, odnosno direktora fotografije i montažera, čitavog tima, scenariste pre toga, znači to su hiljade i znači svaki film se sastoji iz velikog broja kadrova, znači igrani film od 700 do više hiljada, u zavisnosti od toga da li je reditelj John Woo ili Andrej Tarkovski ili već tako neko, u zavisnosti koliko ti kadrovi traju i kakvi su, time ćemo se takođe baviti. Ono što ću vam ja sada pustiti je, već ste videli insert iz filma Michaela Moora, Bowling for Columbine, odnosno Žeć za nasilje. Sad, ovo će biti i insert o samom, koji opisuje sam događaj dvojica učenika koji su otvorili vatru na svoje kolege u srednjoj školi Columbine. Michael Moore je ovde koristio arhivski materijal snimljen sa security bezbednostnih kamera u holovima škole i ono što možete videti je znači neka zabeležena stvarnost koju je međutim on
znači na to sada obratite pažnju. Kako je ono nešto što se realno odigralo pred tim kamerama, što nije bilo predviđeno da uopšte bude snimljeno u smislu da je neko sad to hteo da se desi, te onda režirao. Znači ta realnost koju je slučajno zabeležila security kamera, na koji način je on to ukomponovao u svoju sliku tih događaja. Posle toga ćemo vidjeti insert iz jednog igranog filma koji se zove Elephant, Gasa Van Santa, koji se bavi istom temom. Znači vidjet ćemo na koji način su te dve vizije slične i na koji način se razlikuju. I da li je bilo šta, znači ono što vas sada pitam, da razmislite i posle da mi odgovorite, da li je to što se vidi realnost u kojoj meri ili uopšte nije, ili je to jedna konstrukcija.